Ovih dana, gospođo Tošić, počele su pripreme vaših rukometašica, rukometnog kluba, ženskog rukometnog kluba Pirot. Ovo je na neki način, kako kažu sportisti, najteži deo priprema, bazični deo. Još uvek ste u tom delu priprema. Da, najteži, najmučniji za trenere i za igrače. I pa da, još uvek smo tu, radili smo protekle nedelje jedno 4 dana. Mislim da ćemo do kraja ove nedelje i pre i popodne. Posle ćemo samo par dana prepodne, a popodne bi već trebali u hali sa, možda malo sa loptom, ali više da se sad skoncentrišemo na skočnost, brzinu. Teretanu uporedo radimo, radi nam profesor Stavel, 3 puta nedeljno, tako da ja mislim da, eto, iskoristit ćemo, imat ćemo i stadion fudbalski, sarađujemo sa kolegama, imamo bazen, znači sve ono što nam sportski tereni u gradu dozvoljavaju, ovo da odradimo, eto, taj deo priprema. Kažem, nešto pokušavamo da promenimo, da ne bude samo okej, da bude malo stadion, malo sarlah, malo neka relaksacija u bazenu, teretana, da to nekako brže prebrodimo i da, eto, stignemo tu željenu kondiciju koja će nam i tekako trebati u ovom novom rangu takmičenja. Evo, upravo ste razgovarali i sa svojim rukometašicama posle jedne poduže maršute od Drumskog mosta pa do Gazele. Merili ste puls, ta početna startna energija i snaga rukometašica kakva je? Pa za sada je, reći ću vam, iznenađujuća. Čak šta više, dobro, možda će tek umor da stigne i da stigne ta neka želja malo da opadne, međutim još uvijek imaju motiva, znaju šta hoće, znaju šta trebamo da uradimo da bi spremno dočekali prvenstvo. I ja sam stvarno prezadovoljna, verujte mi. Kažem, očekujem da će tek stići umor, imamo sporadične neke probleme sa nekim stomačnim virusima. To je normalno u ostalom. Naravno, leto je, možda malo, eto, i preteraju sa tim hlađenjem u reci ili hladnom piće. Imamo, evo, devojčica golovanka koja nam je čak i u bolnici sa gnojevom anginom, ali ja kažem, to je opet sporadično i to bude trening 2 i odmah se ta igračica vraća na neki način, tako da kažem, stvarno sam prezadovoljna, one su to ozbiljno shvatili, za sada odlično rade. Kada možemo očekivati rad sa loptom i prve utakmice? Pa rad sa loptom će biti možda tamo 15. 16. Jedan trening uveče, a već nešto ozbiljniji ulazak u hali će biti negde tamo 19. 20. Tako da, znači, negde krajem augusta bi trebali da krenemo sa nekim prijateljskim utakmicama, čisto da proverimo prvo kondiciju, dok ćemo taj taktički deo, dok uklopimo novi igračici, dok to sve dođe na svoje mesto negde tamo, negde početkom septembra, eventualno, ako naši prijatelji iz Slivnice organizuju taj septembarski turnir koji imaju svake godine, da učestvujemo tamo, što bi jako puno značilo, koji prošle godine, da, eto, i za to se spremamo negde sredinom septembra, tamo imamo 3 ozbiljne jake utakmice, obično su jaki protivnici, tako da ja mislim da će to da bude, tako da možda postoji još jedna neka jača naša ekipa i Super A lige, eto, imamo dobru saradnju sa Jagodinom, pa smo nešto planirali s njima i da do kraja tamo septembra budemo spremni za početak prvenstva. Naravno, vama je da napravite strategiju rada, s obzirom da ne treba premoriti igračice i da se u start prvenstva uđe onako relaksiran, da ruke ne budu teške i noge da ne budu teške, jer vas čeka jako teško prvenstvo u ligi. Da, naravno. Mi još uvek, nažalost, i ne znamo baš sastav tačan lige, ne znamo tačno kada trebamo da budemo, da tempiramo formu za te neke utakmice koje bi nam jako puno značile, da li na strani ili kod kuće, da uzmemo neka očekivana ili neočekivana 2 boda. Kažem vam, ja sam uvek pričala, u jesen što se nakupi, to je posle proleće mnogo drugačije i zbog obaveza u školi, zbog tih raspusta koji su pomerili, nećemo moći tako fino i dobro i da budemo svi na okupu da odradimo priprave. Opet kažem, nećemo mi preterivati, naravno, jeste, očekuje nas jaka liga, očekuje, ali nećemo mi sad ući u neku pretreniranost, polako, sve kako smo zacrtili, zato smo i krenuli malo ranije i ja se nadam da tamo negde do početka septembra sve će se iskristalisati, bit će nam jasno, očekuju nas te neke pripremne utakmice i da ćemo biti spremni za prvenstvo.